festival internacionalnog studentskog teatra koji se ove godine održava po 17. put po redu. I evo, kao što ste vi rekli, ove godine osim Beograda bit ćemo i u Pirotu, ali i u Novom Pazaru. Tako da 9. i 10. dolazimo u vaš grad i igrat ćemo studentske predstave sa raznih inostranih akademija umetnosti. Pa ovo organizuju studenti sa treće godine sa katedre za menadžment produkciju pozorišta, radija i kulture sa Fakulteta dramskih umetnosti, koji takođe ima saradnju sa Pirotom. I evo, svake godine ovi studenti to tradicionalno organizuju, uglavnom studenti sa treće godine menadžment i produkcije, ali uvek nam se tu pridruže i kolege sa ostalih smerova i ostalih godina sa raznih katedri sa Fakulteta dramskih umetnosti. O, koliko vidim u tvom mailu, nisu samo pozorišne predstave, ima i pratećih nekih aktivnosti. Tako je, kao što sam rekla, 9. i 10. smo u Pirotu, predstave će se igrati u 20 časova na trgu ispred Doma kulture, ali i 9. i 10. imat ćemo i bogat prateći program uz predstave, tako da će 9. i 10. u Domu kulture biti postavljena izložba Sve dok mi je strah, sve dok me je strah, a takođe 10. u 18.30 bit će interaktivne radionice Prepusti se pozorištu, za koje link za prijavu stoji u opisu našeg Instagram profila. Ja mogu da se pohvalim da naši organizuju Pirotsko leto, da to učestvuju pa i pozorišni glumci Pirotskog pozorišta, Dom kulture, folklor, a da, imamo i folklorni festival iz celog sveta, tako da možda tamo razmišljaš kasnije kad krene Pirotsko leto da ovde učestvujete nekom predstavom, ali o tom potom, kad budeš došla, vidjet ćeš. E sad, ajmo... Zašto da ne? Da, eto, to je neka moja ideja, ajde da budemo mi zajedno su organizatori. Jel važi? Može, nema problema. Naša kuća je medijska kuća Ani Press, imamo portal za koji ti govoriš i jedini radio u ovom kraju. Eto, to je... To je što se nastiče, a sad o ostalom, ajde recimo o predstavi i koje pozorišta sve dolaze u Srbiju i gde ćete sve šetati Srbijom? Pa počinjemo već sutra, 7. imamo otvaranje festivala koji će biti u Beogradu. Otvara predstava FIS produkcije mladog reditelja Đorđa Neševića, što je ujedno i njegova diplomska predstava po tekstu Filipa Grujića, a predstava se zove Tamo gde pevaju. Tako da smo vrlo uzbuđeni s obzirom da se i premijera FIS produkcija, ali i samo otvaranje festivala uveliko približilo. Već sledećeg dana krećemo za Pirot i tu ćemo imati priliku, kao što sam već spomenula, da budemo 9. i 10. 9. će se igrati predstava u 20 časova Paklena noć, koja dolazi sa Akademije umetnosti iz Novog Sada. Predstava je zaista odlična, ja sam je gledala još pre par godina, tako da eto, pozivam sve zainteresovane sugrađane da dođu, ulaz je besplatan i da vide šta smo to pripremili. Onda posle 10. igraće se predstava Predah, koja je sa Akademije umetnosti iz Bugarske, odnosno iz Sofije. Takođe isto jedna vrlo zanimljiva predstava, ulaz takođe besplatan i eto, opet pozivam se vaše sugrađane da dođu, da nas podrže i da vide malo studentskog teatra i kako to rade zapravo studenti iz inostranih akademija. Čije su predstave? Ko učestvuje u predstavama, konkretno u ovoj našoj, jesu to studenti? Jeste, to su studenti, to je master predstava studenta sa Akademije umetnosti iz Novog Sada, tako da eto, to je još jedna specifičnost FIST festivala, da je to internacionalni festival studentskog teatra i da ga realizuju u potpunosti studenti za studente sa studentima, tako da eto, sve je nekako mladalački i svi smo tu negde istih godina, tako da eto. Kad vidim tebe... Ne počinjemo. Kad vidim tebe, onda verujem da će to biti tako. Jovana, srećan put kroz Srbiju. Očekujemo vas u Pirotu. Sve što budete imali od, ne znam, banera, bilo čega, šalji na naš mail, sve ćemo objaviti da napunimo salu pozorišta. Ima 400 mesta u Domu kulture. Neće biti u
pozorištu, bit će ispred Doma kulture ukoliko ne padne kiša. A ako vremenski uslovi ne budu dozvoljavali, onda ćemo se ipak premestiti u Dom kulture, ali svakako pozivamo sve i bilo bi super da dođe što više sugrađeno, da vide šta smo pripremili, s obzirom da je zaista kvalitetan program u pitanju.